Zdravo, dragi moji, i dobrodošli u Dude Self Inspiraciju. Danas imam ponovo jedan zanimljiv recept za mikrotalasnu, ali ovoga puta neću vam pripremiti kolač u šolji, nego picu u šolji. I ovdje sam već spremila svoju veliku staklenu šolju. Tu ću sve zajedno izmešati i kasnije ću to da ispečem u mikrotalasnoj. Ovdje sam već stavila 4 kašike brašna i prvo dodajemo prstohvat soli i malu količinu praška za pecivo. Stavila sam na vrh kašičice prašak za pecivo i malo ćemo to već izmešati. Onda dodajemo jednu kašiku maslinovog ulja i 3 kašike mlijeka. Gotovo testo ću lijepo rasporediti tako da ceo pod čaše bude dobro prekriven. I na to ću raspodeliti sos od paradajza. Stavila sam tu sos od paradajza, malo vode i malo začina za picu. I na to stavljamo izrendani kačkavalj. Stavila sam malo više od jedne kašike. I to moramo na kraju naravno još da ispečemo. Stavit ću šolju mikrotalasnu na otprilike 1 minutu i 30 sekundi na temperaturu od 900 W. I ovako izgleda gotova pizza u šolji. Možete naravno i malo da kombinujete. Možete da dodate šunku ili pečenicu. Ja sam napravila pizzu margaritu. Nadam se da vam se dopao ovaj video i da vam se dopada ovaj recept za mikrotalasnu. Hvala vam što ste gledali Dude Yourself Inspiraciju. Ukoliko želite da pogledate još video snimaka, molim vas posjetite moj kanal i pretplatite se i tako budete uvijek prvi informisani o novom videu. I molim vas podijelite ovaj video s vašim prijateljima. Vidimo se sljedeći put. Ćao!